Ovo je zaista bila jedna jako dobra poseta, vrlo sam zadovoljna posetom i mislim da je u pravom trenutku poseta i u pravom trenutku, dakle, važne teme koje nas čekaju ne samo na evropskom putu, nego uopšte u jednoj, da kažem, i dobrosusedskoj saradnji koju smo zaista uspostavili u poslednjih nekoliko godina, ne samo sa Bugarskom, već sa zemljama, dakle, i sa Mađarskom i sa Rumunijom. Dakle, u poslednjih, meseci i po dana bila sam i u Rumuniji, u Mađarskoj i danas i u Bugarskoj, upravo pokušavajući i uspevajući, što je još važnije, dakle, da postignemo jedan zajednički dogovor oko toga, dakle, da ovaj deo Evrope, jugoistočna Evropa, srednja Evropa, dakle, mora što više da radi zajedno na različitim vrstama projekata, povezivanja, dakle, razmene između ostalog i iskustava i, što je, čini mi se, još i značajnije za nas u ovom trenutku, to je njihova nepodeljena podrška nastavku evropskog puta Srbije. U trenutku kada različite poruke stižu iz Evropske unije, nekada i vrlo negativne, ja mislim da je za nas od izuzetnog značaja da imamo jednu principijelnu i, ja bih rekla, zaista konkretnu podršku i od naših suseda koji su već članice Evropske unije.